šta se sunjaš? Zaprepastila se koja si videla zgodnog frajera. Pa jesi, to sam ja. Dobro si raspoložen danas. Kako ne bi bio Hadžislavković zadovoljan, pare su legle. I puta sam upoznao jednu vrh ribu. A život je lepe. Šta je tebi s tom rukom? Ništa. Sedi. Šta ću da sedim? Sedi. Mislim, ništa mi nije. Išla sam da kupim novine, nije bilo i ništa, ništa. Šta buncaš ti? Izgledaš kao da imaš mitraljez iza i da ćeš njime da me izrešetaš. Šta ti u toj ruci? Šta te pitam, Marija? Ne. Pokaži ruku. Ne prilazi. Pokaži ne ruku, bre. Šta je ovo? Okačeno je na svakom drvetu u kraju. Jao, izgleda da ti se ona ludača osvetila, Petre. Gde je taj mitraljez? Možda je hokej na travi. Ili možda, možda čak i streljaštvo. Ma, bof, to, to ne vem je, to... Maraton. Maraton. Ove, gde ste? E, da je tatin maratonac. Ima dodatno iz srpskog. Pa šta sad ne zna? On sve zna. Fiki je šalju na još jedno takmičenje. Kako bre takmičenje? Pa bre neki dan je bio na takmičenju. Bre, on ide malo u školu ili se samo takmiči? On ti je pametan za sve nas. Au, pametan, pa mnogo pametan. Ne zna jedan običan Koznić da preskoči. Pametan. Ajde, govori. Šta je? Ajde bre, ženska glavo, šta tražiš po toj torbi? Daj, reci mi šta je... Evo rezultati. Jel klizanje? Slušaj mi, ja sigurno neću preživjeti ako je boćanje. Šta je, ženska glavo, šta se smeješ bre? Pa to je ogromna sramota za Bambulovića. Dobro, sad stvarno malo preteruješ. Slušaj me ovako. Razmišljao sam. Nek se preziva Kršić, pa nek se pliže, nek se tamo peči, nek radi šta hoće. Šah. Šta šah? Nadaren je za šah. Šah? Čekaj bre, ženska glava, pa tu nema ni trčanja, ni skakanja, ni preskakanja, ni šta se da se sedi i misli, jel? Pa eksplodirat će mu glava od razmišljanja. Tu grešiš zato što šah jeste sport i to veoma težak. Ma ovo ne dolazi u obzir. Neće mene moj rođeni sin da sramoti. Šta sad drugi roditelji treba da se hvale? Prvak u odbojci, prvak u košarci, prvak u fudbalu, šta on prvak u šahu? Ne dolazi u obzir. Gde ćeš sad? Gde ideš sad kad imamo problem? Dete nam je previše pametno i smotano. Idem. Jesi rekao da nećeš da imaš veze sa tim? Pusti mene da ja to sama rešim. I nemoj da zaboraviš da pokupiš kokija sa rođendana. Direktorka ili tetkica, brate mi, neka je Leonora. Sama si se rodila, sama i skuplja. Mama, šta radiš tu? A, ti bestidnice jedna. Šta sam sam radila? Ćuti! Čuješ? Čuješ? Ne. To je vreme koje otkucava do početka tvoje večne kazne. Jo, mama. Sram te bilo. Sram te bilo, pa jel ti misliš da sam ja luda? Ja tebi izgledam kao da sam luda? Šta će ljudi misliti o meni? Obrukala si me pred celom nacijom. Šta će biti na reizboru kad budu istakli da ja imam profil na sajtu za upoznavanje?
odmah da si to obrisala. Ne. Kako ne? Mama, tebi treba neki muškarac. Molim? Tebi treba ozbiljan muškarac. No nemoj, a kako si ti to procenila? Meni treba muškarac. A logično je da bi mene ostavila na miru. Slušaj ti. Mama, slušaj me, to je ozbiljan sajt. Ti sad već imaš preko 20 muškaraca koji bi hteli da te upoznaju. Koliko? 20, čula sam. Lažiš. Ne zanima me, bez obzira, briši. E, mama, razgovarat ćemo kod kuće. Pa nemoj. Stvarno, gde je ova Tunja? Vesna, Tunja, li ima nekog u ovom vrtiću? Dobro, dobro, umesto što kukaš tu sad, ajde bolje odmah da siđemo dole i da skinemo što više tih postera. Kako da ne kukam? Pogledaj šta mi je uradila, piše da imam šugu. Pa dobro, možda ni on. A jeste, evo ti. Crkni, budalo, nek ti se ceo grad smeni. I šta sad da uradim? Da je tužim ili da je prijavim? Samo će da me razvlače ako budalo. Ajde, vodim te na piće. Ajde, bit će ti bolje. Možda ja stvarno imam šugu. Pa s obzirom na broj žena s kojim se valjaš, uopšte me to ne bi čudilo, znaš? Jedi nije mi do šale. Nemaš šugu, ona je samo luda i ljubomorna i šta je tebi sad? Gori si od nje, Bože me sačuvaj. Možda mi ona prenela šugu. I ludilo, vidim. A svi će da mi se smeju. Šuga! Nego šta nego da me čekate, Miljanka. Ja bi tebe, ja. Aj, vidimo se. Šta ti kaže, Miljanka? Ja se raduješ što ćeš da dođeš opet. Jeste, vala. Kaže, od radosti će da ide na frizuru. O, koga ja to vidim? Poštovanje, gospođo. Počeo si s kemom da izlaziš, a? Lepo. Šta ti to u kesi? Ovo? Da. Šta te boli ovo, bre, šta mi je to? To otrov za pacove. Šta pričaš, bre? Da, otrov. Da, pokaži mi taj, daj mi taj otrov. To je, bre, za štetočine. Šta se ja tebi pravdam, bre? Šta te ti boli ovo? Ti se meni pravdaš. Ti se, daj mi taj otrov, daj mi to. Da. Pusti me, majka, molim te, daj mi otrov. Ti odlepio? Daj mi otrov, kad ti kažem. Pa evo ti popi ga je. Daj mi. Beži, bre, budalo, še, bre, ti stvarno nisi normalan, vidi. Da ti nije keva ovde, vidio bi ti šta znači napasti tvrdog u javnost. Ti si, bre, bolesnik, bre, bolesnik jedan, bre. Idi, leči se, čoveče. Kakva budaletina je. Šta bi ovo, sine, što ga napade? Zato što je bolesnik. Što truje životinje po kraju, kupuje otrov za pacove, pa truje životinje. Eto zato. Dobro je, smi... Šta da si? Evo je ruža. Samo mi... U, ali nam se smeje, ko da nas voli. Nije, ne gleda u nas, ne gleda u nas. Skloni se, nemoj nas vidi sad ovde, pusti. Pa divno, familija, cela na okupu. Jao, što mi je drago da vas vidim. Dobro, Zete, pomeri se malo da i ja sednem. Jao, jedan produženi espresso bez mleka, molim vas. Divno da vas vidim zajedno. Devojke, vidite šta je Miona dobila. Zvali su me dole da siđem, da nešto podignem kad ono buket. Tako da, bravo Miona, bravo. Ja, inače, 20 godina radim u ovom kom centru i nijednom nisam video da je jedna žena od svog muža dobila ovakav buket na poklon. Tako da, bravo Miona, blago tebi. Da sam ti kažem, vidiš da Vlada, koliko god je težak, ja to isto vidim, nije toliko loš. Mm. Pa evo, pogledaj. Baš sam prava srećnica. Jesi, Miljana, i treba to da ceniš. Ja ti kažem, samo malo daj, potrudi se. Ajde. Idemo, ljudi, radimo, podelite posle s Miljanom, uživajte.
Danijo, šišaću te na ćelavo. Nećeš. Razlupaću ti mobilni čekiće. Nećeš. Reći ću Sretenu da si ga prevarila sa pola waterpolo tima. To sigurno nećeš. O, hoću. Zatvorit ću te u špajez, ješćeš samo svinsku mast i kiseli kupus. Bićeš ružna, debela i nikakva nepoželjna. Niko te neće hteti. Dobro, ugasit ću. Ali samo da znaš da sam ja bila na ovom sajtu, da stvarno ima super tipova. Čuješ šta ti kažem? Neću. Dobro, ajde samo pogledaj ovog, na primjer. Vežbam svaki dan, jedem bez glutena, ja sam prava stena. Šta je, be? Neki poeta psihopata, to nije normalno. Nije poeta, vidi kakve mišiće ima čovjek. Pusti ti mišiće, viš da mozga nema. Dobro, mama, ali stvarno je zabavno. Ajde, veruj mi barem jednom u životu. Ne verujem ti, neću. Ali ajde, samo probaj. Ti nikad ne znaš na kog možeš da naletiš. Čuješ li ti, dete, šta ja tebi kažem, neću, nema šanse. Ali ajde samo do sutra i ako se niko ne javi, ja gasim. Nema teorije. Kako ti nije žao? Vidi, mama, kako si ispala, prelepa si. Kako smo te isfotoshopirali, ovo smo ti stavili za profil. Stvarno sam lepa. Dobro, ajde. Može, do sutra. Pazimo samo do sutra. Dobro. Gde mi je onaj prsten što mi je Marko donio iz Barcelone? Hoću da ga utopim, videla sam neke divne cipele, hoću da ih kupim. Tata, šta je to šuga? Kao čovek ili kao bolest, a? Hajde, i ti me zajebala. Pa nema šugu, šta ti je? Uostalom, ako misliš da imaš, idi kod lekara i eto. Tako je, tebi govoriti u životu, nisi takla tuđe telo osim svojeg. A šta ako imam? Namaži svoj ego preko svoje sujete i proći će. Mogu ja da namažem ego? Ma ne brini se, ljubavi, pa ti imaš sve predispozicije da ga naslediš, znaš? Ajde, trči tamo da pereš ruke brzo i dobro. Ja ne mogu da shvatim šta se meni tako strašno. Čak kad je došla u kancelariju, legla na sto i tad sam bio fin. Pa možda je htjela da se igrate šuge. Hvala ti na podršci. Nema na čemu. Ajde, dođi vamo, pogledaj, ovde osjećam nešto je ovde. Pogledaj crveno, evo tu, tačno tu, eto. Jao, Petre. Šta je? Jao, crveno. Šta je? Kako? Šta ti je, nemaš ništa, neka obična alergija. Alergija, da. Pa da. A mogla bi da bude alergija, nisam imao seks dva dana. Mora da je to. Ajde, s kim ja pričam? Pa ti si postala imuna na seks, razumeš? Ali ti ideš tamo gde treba da ideš ili ćeš da čuvaš ovo dete, a? Idem. Šta me teraš, ko da si mi žena? Jesam i žena, i majka, kraljica, sve. Ajde. Ajde, ćao. Zdravo. Pa kako je srce moje prije? Ima ga još uvek. Jao, zete, Bože, što volim kad ti pokušavaš da budeš duhovit. Kako se ti prije? Ja umorno. Umorna sam, radila sam duplu smenu, samo da bih imala više vremena. Družo, vi putujete negdje? Ja, pa Bože, on mene stanu pa će da pošalje na neki put. Sigurna sam da te prija Veliborka tako nije učila. On se samo plaše da se ti ne umaš. Jeste, on je brižan, da. Mama, mi moramo da krenemo. A evo sada da se zvanično najavim da ću doći da popijem sa prijom kafu. Družo, mama ne pije kafu. Pa dobro, ja pijem kafu, ona može da popije i čaj. Ali mama putuje na Zlatibor. Stvarno, pa neka. Pa ovde ne voli da bude, pa onda nek ide na Zlatibor. Jao, Bože, što mi je drago da sam vas ovako srela, da sedimo svi zajedno, ali ništa ne brini. Ti kad ne budeš mogao, ja ću Janju da čuvam. Ne brini, pa ne brini. Nemoj se ni ti brinuti, prijo. Samo ti nemoj da se brineš, što nije dobro za srce. Srce je organ, to i kažu, sat. U telu čoveka, da. Mislim, ja jesam glavna sestra na neurologiji, ali mnogi lekari i mene pitaju za savete i tako. Mislim, mi se tamo na neurologiji ne bavimo srcem, ali ipak znam ponešto i o toj grani medicine, da.
Jao, što mi je drago da sam vas videla, da sedimo svi ovde. Bože, vidi kako Zete ti lepo stoji da se smeješ. Zašto se ne smeješ češće? Stvarno bi mogao češće da se smeje. Zaista, Zete. Mislim, ne mora nešto da bude smešno, da bi ti prosto se nasmejao. Osmeh leči. Ćao. Ćao. To što si sada unela, to je razorna bomba. Šta? Ta instalacija. To je atak na žensku lepotu. To nosi poruku, sedi debela kod kuće i jedi čokoladu. Po meni baš lepo. Pa da, tebi je bilo lepo i da sediš kod kuće godinama, pereš, peglaš, čistiš i tako. Dobro, nemoj da se ljutiš, ajde pošćemo ceo buketić. Dobro, a šta se zapravo desilo, pošto nemam veze sa buketom? Dobro, malo sam nervozna, zato što su tvoj sin i moja ćerka otvorili moj profil na sajtu za upoznavanje. Si ozbiljna? Najozbiljnija, gotova sam, izložena sam, kraj. Pa dobro, znaš šta, možda to i nije loš. Mislim, tamo možeš da nađeš nekog da se s njim dopisuješ. Vidi sad i on. Ne mogu da verujem, pa šta sam ja službenica PTT-a, pa ću ja se dopisujem s nekim. Neću. Ja sam završila sa muškarcima, kraj, gotovo. Znaš da si u pravu i ja ću da otkažem ovaj moj sastanak večeras. Ne, stop! Nećeš ti ništa da otkazeš. Ono što je za mene kraj, to je za tebe tek početak. Stoga, idi napuderiš i nos i spremi se za večer. Ne, ostavi to. Pa ješćeš u restoranu, pop. Da. Ali ovo je sada naš pravi početak. Kakvi ste bogovi, znači ladno ste napravili profil, ne mogu da verujem. Pa i ti bi napravio da te smarala svaki dan. Ne, stvarno, ne znam što se ljuti, ono sve smo lepo slagali. Ma, ajde, izmišljane dopada, jesu onaj top frajer. Mislim da pogleda sebe malo kako izgleda. Izvini, što ti gledaš top frajere? Pa moram na internetu kad nemam pored sebe. Ej, idem da vidim što rade ova dva mamlaza. Uzmi sok uz ove kokice. Mala, mnogo si se ti upustila, znaš? Slušaj, mali, to što ti misliš da si smuljao jedno večer i da ćeš tako da prođeš sve krugove pakla, grešiš. Opa, upoznali smo se malo s Danteom, a? Sretene, lik se ne zove Dante, na sajtu lepo piše Filip BG71D. E, ljudi, a u dnevnu sobu ova dva majmuna su već slomili dve čaše. Ćao, mama. Nemoj sad, molim te, da me kritikuješ. Znam da se ne javljam tri dana, ali ja radim. Da. Zamisli, počela sam da radim. Treniram opet malo tu, po kući. Mislim, moram šta da radim. Marko kaže da moramo da prištedimo zbog nove kuće. Joj, ko da ja ne znam, eto. Ko da ja ne znam da bi mnogo bolje bilo da ja ništa ne radim i da smo već kupili gotovu kuću. Da. Ali šta ćeš, tako je, kako je. Slušaj, da ti kažem. Marko je dobio ulogu u nekoj novoj predstavi, pa ako tu bude dobar, može da se desi da ga zovu za neko snimanje. Pa što da ne? Šta frkćeš? Vidiš da serija se snima i ha-haj, cijelu noć gledam samo serije domaće. Što ne bi i onda? Jo, Bože, što sam glupa. Pao mi je kokos na mali prst.
Kupila sam kokos da prelijem punđu mlekom. Ali sad ću da budem čopava frizerka i tako čopava ću da idem da feniram. Ajde, i ne mogu više da pričam s tobom. Hoću da idem sad da stavim ovu nogu u zamrzivač. A ti ako si baš raspoložena da se smeješ nečijoj muci, zovi Emu. Ona toga ima na pretek. Ćao. Što ti ne radiš? A što ti ne misliš? Sve me mrzim. Ovaj razgovor i onako nema smisla. A znaš ti šta još nema smisla? Šta je bilo? Moj Viki. Hoće da treniraš. Pa čekaj, gazda, kako se to trenira? Ne znam, možda trenira slob, možda nešto sede i misle, ne znam. Da. A dobro, znaš, u pravu je dete. Nije on za sport. Nije. Nemoj da uđem u kuhinju, a da je pleh za picu mastan. Pa šta ti je, šta se duriš? Pa i ti si svestan da on nije sportista i mora jedno dete da ti bude pametno. Šta? To vam pomukla one kršiće. Pa to si u pravu, nije na tebe sigurno. Nemoj da uđem u šank, a da je aparat za kafu prljav. Beži! Jao, ajde da ja tebi lepo donesem jedno pivo. Zna Simča da to najbolje spira muku. Može? Donesi odmah dva. Dobro, jedno tebi, jedno mene. Može. Kako? Kako ovo dijete isprlja sve? Na svakoj majici flek. Znao sam da je on. Tačno sam znao. Meni jasno šta ta devojka radi s njim, čovjek. Hoće da se uda za njega. Ne možeš ti 100% biti siguran da on truje. A mrzi me, majko, vidim, znam. Ne može da me smisli, takav je čovjek, to su takvi ljudi. Pa pogledaj ti njega šta on meni radi. Ja izlečim životinju, on baca otrove da truje. Da nije on neki rod ruži. A i ona, brate, mili. Jesi čuo šta ona kaže? Pusti. Ona jeste kuja, ali ona je Janjina baka. Pitalo me dijete dva puta gde je. Pa dobro šta, pa pitalo. Pa i ti si Janjina baka, pa šta sad? Ti treba da odeš na Zlatibor, ona da mi se nakači opet ovdje. Ne. Ali ovo je njena kuća i nije u redu da... A majko, molim te, pa ti si prva koja kažeš da je bolje kad je nema ovdje. E ti, idi izduvaj se malo. Najbolje ti znaš s njom meru da nađeš. Ne sumnjam ja. E pa s njom ti je najbolja mera kad je nema. Eto, tako. Ajde. Zašto si me ovako prevario? Nisam te prevario. Samo sam hteo da te vidim. Da, ali ja ne razumem. Ti si Jovan. Mislim, tebi sam slala aparate, imam tvoju adresu, telefon, sve. Polako.
polako. Sve ću da ti objasnim, znam da sad ovo malo izgleda kao da te ja špijuniram. Ima ti meni ništa da objašnjavaš. Prvo me špijunira muža, onda me špijunira kum. Nemoj to da govoriš. Šta? Da si mi kum? Da. Ali nije tako? Pa nije. Ja sam ti kum bio samo na venčanju u opštini. Molim te, kako te nije sramota? Pa nije. Morao sam da te vidim. Da, zašto onda nisi mogao da me pozoveš kao sav normalni svet? A ne da se dopisuješ sa mnom i da se viđava ne znam ni s kim. Da, ti bi se videla sa mnom. Pa ne bih. Pa ne bi. Ne bi mi se ni na telefon javila. Ne bih, zato što sam udata i majka troje dece. A jeli? Pa šta ćeš onda ovde? Hm? Kad ti je tako lepo u braku. Gde ti je sad muž? Mirna, i ti ja znamo da on nije čovek za tebe. Ma dakle, tebi pravo da ti o tome sudiš. Hm? Šta mu izbor ti se nije sviđao ni tada, a ne sviđa ti se ni sada. Tebi nešto fali. Svako nešto fali. Pa da li ja ne razumem? Ne razumem kako si uspeo da me prevariš, da se dopisujem, da se čujem s tobom, da se vidim s tobom. Pa kako si promenio glas? Nemoj da se smeješ. To nije u redu. Dopisivala sam. Čuli smo se. Bilo nam je lepo. Reci. Bilo nam je kao pre nego što sam te ja upoznao s njim. Aj, ostani sad, molim te. Ovo nemaš s njim, Mijona. Molim te. Molim te. Jezivo. Jezivo. Katastrofa. Smak sveta. Pa kao? Nema radnje, nema okolnosti, nema biografije lika, nema ničega čovječa, nema cilja. Ne znam što radim tu predstavu uopšte. A zamisli ti, Fiki hoće da trenira šah. Ali ovo se Goricom i njenom kućom, i to sam pogrešio isto. A dakle meni te pare? Ja sam rekao mi ono, da mene šah ne zanima. Međutim, ona rekla će ona to da sredi i na kraju ću ja opet ispasti budala. Da. Neka bi dobio na lotu, sve bi se rešilo. Sad on samo ne bi imao dve leve noge. I kad bi bio malo manje pametan, svima bi bilo lakše. Joj, ne mogu više da vas slušam da kukate. Šta vam je? Mi ne kukamo, mi ispiramo rane junače. O, skini minić junače, pa lupi malo šakom o sto. Ovo je već za tužbu. Ajde, uzmi malo popijem. Mislim, ja mislim da napravim. Prijavit ću policiji da neko truje kućiće po kraju. Mislio sam neku tribinu da organizujem. Da napravi ovdje. Može. Alo, nemoj da dolazi obzir. Ne može. Odmah ne može. Ne. To ne može. Zato što nije ovo ovde kućića kafana. Čoče, ti si hteo da kupiš srpskog goniča za decu, što ne može? Ma jesam, ali kupio sam im igrice. Da. Alo, brate. Ne mogu, imam bebu. Kuću. Izvin. To su prijatelji. Ja, hvala vam. Baš ste drugovi. Šta je odpora. Ovo? Šta se dešava? Ne brini se, Petra, imaš ti Simča. Doneću ti sa sela melem, od krive paukove noge i prokislog jasena leči šugu ovako. Skida grbu. Ti osjećaš u drugom stanju. Evo je. Ćao. Što gasite? Mama, otkud ti? Što? Što ti je? Ništa, došla sam samo malo da zablejim. Hajde, si gladni. Mama, ti ovo ne kupuješ. Ljeskavi si i pomfri. Ne biš da kupujem. Ekstra. Pa gde je tata? U pizzeriji? Pa gde bi bio? Ali to što kažeš, šta gledate to? Ovo je novi film, sad imaš skoro. Važiš. Znaš ti koliko, meni je ona najlepša glumica koja postoji. Stvarno? Majke mi. A šta je ovo, akcija? Ljubavni? A, ja sam pomešana. Ekstra. Gledaj ovo sad.
Mama, je sve u redu? Jeste što? Ne! Ja sam samo došla da vam kažem da ćemo mi uvek da zablejimo zajedno. Bez obzira u kakvim smo odnosima ja i tata, jel' tako? Ajde, daj film. I daj meni malo. Dobro, evo ovaj, lepi. Radojica. Ovo iz MTV. Dobro, oprostit ćemo mu ime, ima dobar biceps, a i zadnja loža mu je loša. A čime se bavi? Da vidim. Naučnik. E, ako je naučnik, ajde nek mi izvuče koren iz 54. To zna sigurno. Zna. Pa jesi ti vidio koliko je on ljut? Podveo koki u vrtiće, to najviše mrzi. Zdaj, molim te, dođi samo se, dođi. Je vidiš ti suzu u onom kodinu? Ne. Naravno da ne. Ja ne plačem zbog glupih dečijih želja. Da, žali se što Štrebera, ne daš mu na sport. Šah nije sport. On truje kučića. Da, morat ću da ga prijavim policiji. Slušaj, tvrdi jeste ljubomoran i počesto je i agresivan, ali on nikad ne bi uradio tako nešto. Pa nisam siguran baš u to. Pa ja jesam. Pazi malo šta pričaš, mala. Sad me posjećaš na Lolu, znaš? Odakle ti ideja da me porediš sa Uštirkanom? Nisam ideja. Da! Tako ponašaš isto, razumeš? Tako te tako ono isto govorila, eto, odasle mi... 300 psihijatara i 250 joga meni neće pomoći da dovedem sebe u ravnotežu, znaš? Naravno neće, neće, neće. Zato ti zbog tebe, zato što ti ne ispunjavaš svoja obećanja! Ne zbog toga, ne zbog toga! Ne daš da spavam, da odmorim, da mogu da radim, da to zato, razumeš? Ti si kriva za sve ovo što se dešava? Naravno da sam ja kriva. Naravno, ko drugi nego ja? Ti si moja asistentkinja. Trebalo je da me sprečiš da se dopisujem s njom. Pa ja sam ti 100 puta rekla da su na tom sajtu sve ludaci. I to sam ti rekla i za onu prvu i za drugu. Kako je moj Mališa? Dobro. On je stvarno divno dete. Jeste. Jel pita za majku? Ne, jel? Već je zaboravio majku. Hoćete da ga pozovem? Ne. Oni su u dvorištu, igraju se. Nemojte. Predajte mu ove čokoladice i recite mu da sam bila. Zovem se Uđen. Kod dermatologa, a ono moja bivša. Koju, pretpostavljam, nisi odmah prepozna. E, pa tako ti je to kad spavaš s pola grada. Zajepao sam. To ima neke veze sa onim vašim seksualnim problemom? Nema. Mislio sam da imam fenomenalan plan, ispostavilo se da nemam nikakav plan, eto. Dobro, hoćemo sada da čujemo nešto malo o tom planu. Jer mi je ta moja bivša... objasnila da mora da napravim spisak svih žena s kojima sam spavao, bio i imao kontakt u poslednje 2 godine. Pa nisi u terminalnom stadijumu SIDA, Bogu. Nemaš SIDA. Nemaš SIDA. Izvini, nemoj da duvaš u mene, molim te. Sve okej, brate. Ja barem mogu da pijem kafu.